Večeras će na sceni Raša Plavović biti održan koncert hora flauta Syrinx, a o predstojećem nastupu u Beogradu govori... Jutro, poštovani gledalci, dobrodošli. Kraj poslovne nedelje je doneo hrabrujuće vesti i ne samo poslovnom svetu. Prvi put za poslednjih 6 godina od kako je nastupila finansijska kriza, indeks Njujorške berze na kraju poslovanja u petak preskočio onaj simbolični prag od 14.000 poena. Dan, Ana Reljić sa nama ovog jutra. Ana, dobro jutro. Dobro jutro, Milane, dobro jutro, Dušice. Danas će... I sunčamo se. I sunčamo se, da. I obavezno krema sa faktorom. Naravno. O, da, obavezno. Dakle, danas, po jutru se dan Save Srbije, da ćemo da saznamo iz prve ruke od Vanje Branković. Vanja, dobro jutro. Dobro jutro i vama u studiju, svim gledalcima jutarnjeg. E, to je bilo dobro jutro. A jutro u Beogradu toplo, kao što ste čuli od Ane malo pre, sa slabom kišom koja će padati i u narednih sati. Jutra, naravno, gledamo i slušamo Anu Reljić, vremensku prognozu. Ana, dobro jutro. Dobro jutro i vama, dobro jutro naravno i svim našim gledaocima. Od odeće slojevito, kao što reče malo pre Ana. I sad još jednom slušamo vremensku prognozu. Mnogo više, ali već poslednjih, da kažem, već sad 7-8 godina traju ovi HD prenosi i Beograd je ove godine dobio tu priliku. Međutim, ja sam bila u bioskopu, ovo nije nikakva, izuzetno je u iskustvu ići u bioskop. Pregled vesti i zemlje i sveta, sa nama je Ivona, dobro jutro. Dobro jutro. Ovoga jutra, Radoslave, dobro jutro. I onda da kažemo, fabrici kablova je obećana pomoć od 10 miliona evra u narednih godinu i po dana. Šta su domaćini obećali gostima? Domaćini su najpre... Koja ta tehnološka dostignuća najviše koriste ljudi u Srbiji? U oblasti... U oblasti da li koriste najviše u smislu kompjutere, da li koriste mobilne telefone, bilo koje druge aparate. Da, pa prosto... Stevanović, Branko, dobro jutro. Dobro jutro iz Čačka. Dobro jutro, poštovani gledalci, još jednom nastavljamo s jutarnjim programom. Dobro jutro i toga nastavljamo ni manje više nego u Parizu na sceni. Grupu Gara Visokak na čelu sa Banetom Krstićem voli publika u Srbiji naravno, ali i naši ljudi koji žive daleko od Srbije. Zato i ne čudi da se dobro poznate reči, pesme, teci, teci, Dunave ili ko te ima, taj te nema, često čuju i u Australiji, Kanadi, Americi, gde je sve Gara Visokak i gostovao. A ovoga puta nastupili su u Parizu, kao što rekoh, na velikom svetosavskom balu na sceni i to je bio povod da sa Banetom Krstićem provedemo dan u ovom gradu koji smo započeli, naravno, uz prvu jutarnju kafu. Sa gastroenterologa u Beogradu pokrenuta su mnoga zanimljiva pitanja važna za rešavanje problema ishrane i poremećaj metabolizma kod dece. A veoma veliko interesovanje izazvao je i gosti iz Slovenije, profesor doktor... Kada je u pitanju organizam koji ne toleriše neke vrste hrane, pa ste jednostavno primorani da jedete određenu, je li tako, vrste hrane. A drugo je kada je to svoja volja ili neki hir ili što vi kažete jednostavno sve što je drugačije pa se učini bolje, jel? Dobro, mi kažemo... Veliku ulogu, odnosno klima i sve ostalo. Vjerovatno ne toliko. Se vratimo evo za kraj upravo na najmlađe, odnosno na bebe i na decu. U Sloveniji smo imali prilike da čitamo i u štampi i pričali smo na tu temu i ovde kod nas u jutarnjem programu. Bilo je nekoliko slučajeva gde su bebe umirale zato što su jednostavno roditelji insistirali na toj vegetarijanskoj ishrani kod dece. E sad, što vi kažete, vi ne možete da kažete nekom da neko mora da jede nešto ili da utiče na dete. Na hranu i tog pojedinačnog testa. Koliko možemo da verujemo u tačnost toga? Pa gledajte, pa isto je ako gledamo druge sisalosti. Da, i to je intolerancija. E, doktore, mi bismo vas mogli da slušamo još jedno... Programom pripreme fudbalera za nastavak prvenstva su već uveliko u toku. Pripreme su počeli fudbaleri Jagodine. Idemo ovog trenutka tamo. Radoslav Nikolić, naš kolega Jagodine. A u Volgogradu u Rusiji će biti održana proslava jedne bitke. O tome ćemo govoriti veoma brzo u jutarnjem programu. Ostanite uz jutarnji program. Večeras će na sceni Raša Plavović biti održan koncert hora flauta Syrinx, a o predstojećem nastupu u Beogradu govori vođa ansambla Bratislav Đurić. Hor flauta ne postoji od skoro, postoji odavno. Da ne pričamo sad. Naravno, najavili smo nastup. Tako je.